E ovo samo desi kad se mati i Novak svađe na času i onda su u kasni. Prvi čas srpski. Hajte se knjige. Ej, prestani. Sad ne vidiš da imamo čas. Matija i noće, ići čašak. Brzo! Šta pričate na času? Ovi svi rade, a samo vas dvojice se irate. Gađate se ovim papirima, zagađujete prirodu. Brate, pitat se što oni to rade. Petre, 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 Petre. Da. Ajde, učutite više. Ajde, učutite više. Guberanić i Nevena. Izvadite čitanku. Izvolite čitanku. Nemam pojma. Like i follow za part 3.